Ćao i dobrodošli u Raditon. Čini mi se da je ovo volume 3. Samo na brzaka pre nego što bilo šta počnemo da pričamo u duhu Raditona i svega toga sabiranja sobstvenog života, misli. Mislim da me neko gleda kroz prozor. Ja sam kupila neke namirnice koje nikada u životu nisam kupila. A kažem u svrhu toga da nešto novo započnem. Ovo se ne nalazi među mojim uraditom zadacima, ali ću ja sve da vam ih pokažem, svojevrsni food haul. Kupila sam nešto što nisam pila do sada zaista, u pitanju je soja, to je mleko sojino, je li tako? Soja beverage, je li tako? To sam kupila za neki smuti, ne znam, kažu da je dobro, ne znam što da kažem. Ovo sam kupovala ranije, to je Cherry Paradise. To je u redu, to je pod kontrolom. Kupila sam nešto što nisam kupovala ranije. U stvari, ja sam u Sloveniji to jela, ali nisam kod nas. Nije ništa spektakularno, meni je cool. U pitanju su borovnice, kupila sam dva pakovanja toga. Razmišljam da možda sutra ujutru imam neki instagramski doručak, ne znam, vidit ćemo, pratite me na Instagramu pa ćete saznati. Kupila sam nešto što sam ranije koristila, nisam skoro, kažu da je isto jako dobro, mislim, znamo svi da je dobro, ali hoću da ga stavim u neki smuti, nešto. Mleveni lan, znači idemo, sve je healthy. I ovo ostalo nije ništa spektakularno, neki sir koji mi je gotivan, obično mleko koje mi je gotivno, zato što je obično mleko, i ovaj humus, njega volim, to njega sam već jela. Tako da, to je kraj ovom food haulu. Idem da nešto samo tu prisredim, da stavim sve u frižider, pa se javljam sa zvaničnim uvodom. Sada kada sam vam pokazala što sam kupila za hranu, što kapiram da je bilo potpuno nebitno, uradit ću ciljeve. Dakle, ja ću danas, kada je petak, da izvučem ciljeve za sutra, da bih znala šta me čeka, da bih mogla bolje da organizujem svoj dan. Greška koju sam napravila jeste što sam iz nekog razloga mislila da će u Raditon trajati 3 dana, petak, subota, nedelja, pa sam napisala 9 ciljeva, to jest 3 za svaki dan, ali neće, trajaće 2 dana. Ovako, ja sam sada izvukla sve papiriće sa ciljevima, oni su savijeni, ja ne vidim šta piše. I ja ću izvući svoja 3 cilja za sutra, svoja 3 zadatka za sutra i ukoliko sutra budem videla da ja šibam te zadatke, da sam ja mnogo dobra u tome, ja ću izvući još jedan, jel tako? U ove zadatke ne spadaju dnevni poslovi kao što je usisavanje koje me očekuje i tako neke svakodnevne stvari, već ono što me iznimno nervira, iznimno me stoji mi na glavom ovako ovde, tako da to ću da samo radim, a povrh svega toga moram da radim i ove stvari za smrtnike svakodnevne. Tako da, evo ovako, ovde su, znači svi su savijeni, ništa se ne vidi. I sada ću ja da izvučem 3 komada. 1. Dva, neću ova dva spojena, ne sviđa mi se to. I... Ili ovo 1. 3. A sada ću i da ih pročitam. Da li dramatično? Verovatno da. Prvi zadatak za sutra, a to je subota, tako da ne znam da li ću to moći da uradim, ali ću pokušati, jeste da rezervišem sistematski pregled za avgust. To je nešto što izbegavam već neko duže vreme, ne znam da li ste i vi takvi, ali ako vam ništa ne fali u životu, onda valjda ne želite da izazivate sudbinu, pa ni ne idete kod lekara, ali bih ja htjela da obavim jednu generalku, što bi se reklo, i da se cela prečekiram kod doktora, a to izbegavam da uradim, tako da mi je to sutra prvi zadatak, ukoliko klinika koju budem zvala bude radila sutra, ja ću to i da završim. Mislim, u ostalom ispratit ćete. Drugi cilj. Treba da opet sredim terasu. Ja sam imala generalku terase skoro kad je počelo lepo vreme i onda tad sam je samo održavala, ali mislim da je sada zbog ovih velikih kiša i nevremena koja nas je zadesila potrebna još jedna generalka. I treći zadatak. Ne mogu da verujem.
sredi dečiju sobu. To piše. Dakle, u ovom stanu postoji još jedna soba koju mi ne koristimo, jer nemamo šta da radimo sa njom. I ona nije postala crna rupa kao iz onog starog stana u kome smo živjeli. Nije, ne mogu da grešim dušu, nije. Ali, pošto je ne koristimo, ona je zapostavljena. Ja to sutra moram da sredim. Ajko, idem da jedem. Dobro jutro svima, sada je subota, prvi dan u Raditona, sada je 8 ujutru, pokušavam od 6 da ustanem, ali mi ne ide. Tako da sam sada već popila kafu, međutim, ono što me sprečava da krenem još uvek, jeste to što gledam Making a Murderer, drugu sezonu, i sad sam završila 7. epizodu, ostala je 8., 9. i 10. i toliko je uzbudljivo da ja ne mogu da dočekam. Ja ne mogu da dočekam da pogledam to, da saznam šta se dešava na kraju, a da bih završila danas sve ovo što su mi moja tri zadačića zadala sinoć, ja moram da krenem. Međutim, možda, evo dok spremam doručak, pošto moram jesti, dok spremam doručak možda pustim sebi još jednu epizodu, pa posle kad završim jedan zadatak se nagradim još jednom epizodom. Mislim da ću pokušati tako da funkcionišem danas, ali toliko je uzbudljivo da ja vama nemam reči da opišem. Idem da vidim sada da šta ću tačno da radim, kojim redosledom, pa ću vam se javiti kasnije. Prelep jedan doručak ovde imam, ne moram da vam objašnjam šta je šta. Sve se vidi za zdrave doručke, počev od ovog Raditona. Ne mogu da prestanem da gledam Making a Murderer. Sada je 9:30. Doručkovala sam i moram da prekinem, jer sad gledam 9. epizodu, ima ih 10. I ako stignem do kraja 9. poželit ću da pogledam i 10. i onda ništa nisam uradila. Jel tako? Tako je. Tri zadatka za danas. Lekarski pregled. Previše mi je lako to sada da uradim jer ću se zagledati u seriju. Potom sređivanje terase i sređivanje sobe. Sređivanje terase ću odložiti za kasnije jer je meni pre podne sunce na terasi, pa da ne bih umrla, prvo ću krenem da sređujem ovo. Nisam baš skroz ok sa tim da vam pokažem kako soba izgleda pre, ne zato što me je sramota stanje unutra, jer zaista stanje nije tako strašno, nego zato što to ipak nije, još uvek je ta soba u stanju u kome smo je mi preuzeli, tu je neko živo i tako dalje, tako bliže, pa ne bih da izlažem tuđe stvari javnosti, šta god, ali ću vam pokazati neke detalje, moj proces, nekako ću ja da smislim kako ću to da uradim. U svakom slučaju, 9:30 je, moram da krenem, pa makar nešto samo da započnem, a onda ću da pogledam Making a Murderer, jer jako mi je bitno da završim tu seriju danas, užasno je uzbudljivo. Ovo je polica za knjige, ja sam to tako nešto tu stavila i to je tako ostalo i sredit ću to, a ispod je naša komoda koju smo doneli iz prošlog stana, ali prvo ajde nekako da ovde napravim neki red. 10:30 je skoro, ja sam pri kraju sređivanja tih polica koje sam vam pokazala. Napravila sam limunadu sa borovnicama i očigledno grešku. To na dnu je laneno seme. Vidjet ćemo, ne znam. Za sada ćemo ovo da zadamo sebi kao zadatak da popijem u toku prepodneva, jer limunadu ne mogu da pijem uveče, teško mi padne, popodne u svakom slučaju. Ovaj asesor možete dobiti veoma retko i teško. Ne znam ukoliko vas zanima kako sam ga ja dobila rođenjem. Napredak je primetan, meni se čini. Sve sam poskidala, obrisala prašinu i ponovo rasporedila. Ovo su mi napravile kolege kad smo radili Slovence kao sporednju. Znači, ovaj haosčić, to su neki nebrišeni papiri koje ne smem da bacim pošto on nije ovde. Ovo je meni jedna od omiljenih stvari. Ovo je za balončiće i za nešto za dokumenta, da se kao ne vidi, i neki kablovi. I ovo je Nebojša, flyer za seriju. Ne znam, sve mi je tako lepo. A onda, idemo na ovo.
Prilično sam ja to sredila, ne obraćate pažnju, molim vas, na količinu alkohola. Svako u kući ima tako nešto, samo što ja moram još da iznađem mesto za to jer je previše toplo da bi bilo napolju sada. Ove sitnice su ostale da se srede, da se obriše prašina, pa da vidimo dalje. Valjalo bi da se desi neki update, jel tako? Ne znam koliko je sati. 1:30, tako nešto. Ja sam uspela da pobacam dosta stvari koje su bile za bacanje i sredila sam policu i komodu u sobi, ali daleko od toga da sam samo to htela da uradim. Htela sam je da je usisam, međutim, skontala sam i usisaću je. Ali sam skontala da imam još jedan zadatak koji danas nisam izvukla, a koji bi mi se negde mešao s ovim trenutnim zadatkom, tako da ću da ostavim ovo sređivanje sobe da traje danas i sutra. Ali ja toliko nemam sada energije i snage. Pokušala sam da zovem ovaj medicinski centar da zakažem sistematski pregled. Međutim, zauzeti su bili konstantno, tako da ih nisam dobila. I ostalo je da sredim terasu. Mislim da bi trebalo da je sredim pre nego što jedem, ali ja sam užasno gladna. Možda da gricnem nešto sad, da ne bih bila nervozna. Teška pitanja. Terasa je sređena, pa mora tako da bude, nisam joj našla nikakvu masku da sad sve ovo negde sakrijem, ali ima vremena. U svakom slučaju, pozdrav za Bosiljak, pozdrav i za Peršun. Dakle, jedan je makar cilj gotov do kraja. Sada ću da pokušam da pozovem ponovo ovaj tu zdravstvenu ustanovu, pa bih mogla nešto i da jedem. Ista meta, isto rastojanje. Sedam i nešto je. Ja gledam Stranger Things. Izašla je nova sezona i sada binge-watchujem jer uraditon, šta god. Odlučila sam da od preostalih izazova odaberem još jedan, onaj dodatni koji sam vam pominjala. Eto, onako, da me malo pokrene. Pa, da vidimo. Ako ovaj bude još nešto teže, ja stvarno ne znam šta da radim. Samo mi treba mali podstrek. Sredi kupatilo u zagradi prostorno. Sada što... Ne. Ovo je prokletstvo, ja vama da kažem. Zašto? Zato što bih mogla malo da sredim gde mi šta stoji, razumete? A ne da svaki put dobijem napad panike gde mi se nalazi ovo, gde mi se nalazi ono. Mislila sam će biti nešto lakše, nešto kreativnije, nešto, ali ne. Ali ne. Ovo sam prearanžirala da stane ovde. Možda izgleda natrpano, ali znam šta mi je šta. I ovde samo treba da prebacim peškire i ono što sam htela, to sam i uradila. Rođaci, vreme je da se spava. Mrtva sam, umorna, 11 sati je. Od svoje tri osnovna zadatka ispunila sam 1,5. Imala sam da zakažem sistematski pregled, to nisam svojom krivicom ne ispunila, jer su bile zauzete zauvek i nisam mogla da ih dobijem. Imala sam da sredim dečiju sobu, to sam počela da radim i uveliko uznapredovala. I da očistim terasu i to sam sredila. I kao bonus zadatak sam izvedela da sredim kao prostor za odlaganje u kupatilu i to sam uradila. Tako da sutra izvlačimo nove zadatke, a ja sad idem da se onesvestim jer mi se mnogo spava.